5. mjesto u svojoj Božidar. Božidar nije dobro podnio poraz. Kako si nije sram? Kako si nije sram? Reci mi kako te nije sram? Gdje se danas bodova si mi dala? Ja sam dala. Svi mi četiri. A šta se derete vi sad? Pa kako si nije sram? Pa, kako si nije sram? Ajde reci. Reci kakve ste dali ocjene? 17 bodova. Gle, 1, 2, 3, 4. To znači svaki ste dali po 3 i 4. Kako si nije sram? Ajde mi reci. Ma nije istina. Sanela? Nije istina. Kako te nije sram? Nije istina da smo tak dali. Pa odakle kako sam ja skupio 17 bodova? Pa ne znam, vidjet ćete kad se bude napirao. Pa vidjet ću, pa, da. Pa vidjet ćete, pa da. Pa kako si nije sram? Nemojte napada. Zašto? Kako ne bi napadao? Zašto, zašto znači pa 17 bodova? Za ovakvu večeru? Ne znam. Za ovakvu večeru 17 bodova? Ne znam. Ja sam u ovo sve uložio 2000 kuna, ako nisi znala. A ti si uložila ništa. I ona nije ništa, ni on nije ništa, ni on nije ništa. To je vaše mišljenje. Šta je on složen? Ljavče na tavče.